isto pololigaško. Ako budeš rume, ti će snimati. Sada ovdje je ova žica. Tamo gledaju. Ajde uskači! Ajde se čas, stuj, ajde! Čit! Ajde vozi, ciknemo tako! A vidi se autobus, vidi. Aha. Autobus treba sad snimiti, nek se vidi kako je. Da, želi. Svetom putu u Ameriku. Želi. Mama će pojede tebi baš. Ma nemoj, Op, op, op.